Nisam baš ono vrijeđao one svoje, nisam izvuko. Nisam baš izvuko one svoje one tvrde, ali ajde, jesam neke stvari možda. Dobro, nemoj računa da nam svadba ne može biti kobna. To nemoj nikada isključiš. Da ta sprdnja može da preraste u neki monstruozan čin. Neću se sprdat na taj način da vrijeđam tebe. Da postanem od bijele venčanice da bude krvava. Normalno. Nemoj više da se zajebavamo jer ja, isto kao i ti, nisam, evo ti si momka jutro suhvatio za vrat u WC-u, ni zbog čega, jer su ti vrata se zalupila u trenutku kad si ti krenuo da uđeš. Isto tako računaj da nisam ja baš... Da nisam ja... Ispričat ću ja sve od A do Ž, postoji video zapis. Samo ovaj... Gruja je dosta drugačije da nego što je bio i na bilo koju opasku, bilo koga. Okay, ne, i bilo što ja što mu se kaže tebi, je tako posto arogantan. Samo vidio sam kažem, jučer u onoj situaciji s Franom. Ja. Više Monstop. Neko ko može da trpi neke stvari. Nadam se da to razumiješ i da ti je jasno. Mislim samo da ti malo, drugi, samo malo. Da ti drugi ovdje, pošto ih ima koliko hoćeš, samo malo. Mogu poslužiti kao neka vrsta sprnje ili bilo šta sa mnom. Možeš Bebice, imati tebe normalnu komunikaciju. Niže, Sanja, kakav film imao... crni, ljudi? Kakav film crni jebote život? Jo. Vidi ovako da ti kažem, jeste, za neke stvari si u pravu, ali neke stvari... Ja tebe, Filipe, ne diram prva nikada. Ne provociram te prva. Mogu ja da ne završim? Ne govorim ti ružne riječi prva. A evo, ovo je meni već provokacija. Ti si taj čim mi neko upada tim tonom. Pokušava da ulazi u neke teme u kojima se ne nalaziš, analiziraš, komentarišeš, vređaš, ne znam nija šta, nudiš se tu, nazivaš zetovima, kolegama, ovako. To ti radiš. To ne radim ja. Dobro, to je ja zajebanjica. Ja tvoje bivše djevojke ne zovem svojim koleginicama. Zoveš ih dežurnim radnicama. Ne, ne zovem. Na to nisu tvoje djevojke. Jučer si, jučer si tu isto. Ja Pijana Jovanović djevojka. Nije mi djevojka. Pa šta je problem? Jel tebi muž ili dečko Dejan Milanđelo? Ja pričam Dejan za bivše djevojke. Pa ja bi... A ne za dežurne. Ja za tvoje bivše ili i ovakve kombinacije ili buduće. Razumem. Isto kao NZ, ovo ono, vamo tamo, zajebanjica. Brat, Arafat, ovo ono. Mislim, ako možeš da me poštediš, ako ne možeš, izvoli, tjerat ćemo se još mjesec dana, tjerali smo se 8 mjeseci, mogu još mjesec dana. Ne, ali ne smatram da pored svih ovih ljudi... Ajde, bilo bi pametnije da staneš, bilo bi pametnije da staneš, zato što, ovaj, znaš da kako sa mnom bez veze može, znaš, na zajebanciju. Mogu te... Samo prijetiti, molim. A dobro, mogu da završim. Završi, ja ne znam, ste ljudi vidjeli da sam ništa ružno rekao, čak naprotiv. Znaš, i ona sad na to što ja dobro kažem i da neke situacije ne želim... Dobro, u trenutku je možda bilo krivo zato što si rekao da ćeš da se sprdaš za sve to, ona vjerojatno to malo ozbiljnije shvata. Pa mislim, generalno... Kao što je rekla, to je da. Za nju najsveći dan ovdje, možda... Ne, neka se sprda, ja nemam... Ja i rekla sam posle toga, smatram da je dovoljno inteligentan da možda se sprda na normalan način. Na normalan, pa nije ne, viće na nenormalan. Ne, sigurno se ne udajem pravo, a ti si matiča. A šta je nenormalan način? Da. Kao ono juče što si radio. Na šta sam radio juče? A znaš šta si radio? Izlazio sa pjenom ovdje, pričao sve i svašta. A dobro. Ili zaboravljaš, gledaj. Ili ne znam šta. Ovako, vidi, ja ću sad reći ne samo za tebe, nego za mnogo ljudi ovdje. Ja znam da moje neke zajebancije i sprdnje budu malo i degute u nekim momentima i ovakve i onakve. A sve shodno sa ponaosobom individue do individue. Onda trebaš najviše sa Gospodo, sobom da se sprdaš. Onakvi kakvi ste, tako vas sprdam. Onda onakav kakav sam, sa tako me sprdajte. Tako da ne znam šta da vam kažem. Nađite način za sprdačinu. Ja kad ju upalim na turbo, rijetko ko se može sa mnom sprdat i raspravljati. A jedino ko s tobom ulazi u konflikte, ovdje sam ja, niko više. Pa, zato što su se možda oprobali u kojekakvim konfliktima, pa im ne ide ili im ide. Mnogi se sa mnom svađaju, mnogi sa mnom raspravljaju. Ja znam kad ulazim u raspravu, kada smatram da sam 110% u pravu. Kad se neko sprda... Da. Kad se sprdam, maksimalno se sprdam, kada vrijeđam, maksimalno vrijeđam. Sad, ko je na šta spreman? Jebi ga. Ne ideš na Rusiju sa 2 automobila. Ovaj, tako da... Šta da kažem? Lijepo je kad imaš tako visoko mišljenje o sebi da si Rusija. A naravno. Lijepo je to. Ja sam Švedska. Ma jesi. Ovaj... Po frizuri je. Da. Po frizuri, da. Skandinavija. Ovaj... Tako da... Dobro, ali možda nam ispričaš to šta je bilo s Grujom, pošto eto, ja nisam pripučao. Ja ću detalje da ispričam sve. Čekaj, Mimo, sada. I ona je bilo tu. Aha. Dobro, ja ti gledam, evo, da se obratim Filipu. Pošto Filip je neko ko je navikao svoje devojke ovdje da vređa i da naziva svakakim imenima, vidi, mene ne može da...